Jel mislite da su deca sad srećna? Pa kako ne. I po ponašanju vidim, drugo ponašanje odmah. Još ćerkica, ova veća, odmah drugarica, ono mad je zvala na rođendan, ona otišla na rođendan, a pre nije mogla da ide. Niko u planinu neće da dođe na rođendan, a ovako sad smatra tu da je u Blacu i normalno da će da joj dođe drugarica na rođendan. Moja nova soba mi se najviše sviđa iz tog razloga zato što sada mogu da provodim vreme u njoj onako i da imam svoju privatnost. Meni se ova kuća najviše sviđa zato što imam svoju sobu i zato što je blizu centra. Mnogo mi je lepa kuća, mnogo mi se sviđa. Jer vidim da ovde ima bukvalno, tako reći, za 2 sina do žene i snaje, a kamoli, što kažu, njih 3.